Mě tady spás, nemože! Tři, jo! Vás ti rekao ja, ti mnogo brzo radiš. Ne vas, svakako stižeš, morao sam sad ja da ti vratim. I want to! Triki ovdje, dobrodošli u emisiju 1 na 1 sa Trikijem. Kao što već znate, ovdje se cepa basket i danas ću igrati sa jednim proslavljenim košarkašom. Šta mislite koje je pitanje? Samo ću vam reći da igra u NBA-u. Nije Divac, nije Stojaković, nije Miličić, nije Jokić, nije Bogdanović, ali je Ratko Varda. Igrač koji je igrao sa Michael Jordanom u Washington Wizardsima. Tako da danas ću da se oprobam sa jednim teškim profesionalcem, jedan na jedan, da odmerimo snage, da vidimo gde sam i da li ću uspjeti da ga pobedim, a vi uživajte ljudi moji i vidimo se kasnije. Ljudi moji, vidite i sami, doveo sam danas Ratka Vardu. Legendu naše jugoslovensko-srpske košarke, ako mogu tako da kažem, i naravno NBA zvezda. Evo, Jordan. Kaži mi, kako ti je bilo NBA? Nisam ja, ne bio NBA. A dobro, bio si, nemoj zazati, znači igrao sam te u igrici u Detroit Pistonsima si bio. Dobro, pa si radio to škira, neka. Kaži mi, s kojim si zvezdno bio ovdje tamo u timu, koji ti je najviše onako motivisao da nastaviš dalje, od koga si pokupio neke dobre savjeti? Pa mislim, šta ti kažem? Sve rekao, svemu danas je Varda i ja dopičemo do danas jedan lagani basket, čisto da vidite da stari asovi mogu i dalje da kidaju, a pre svega i da štiraju s obzirom da je Varda centar bio, tako da štirit ćemo i trojke sljedećeg klipa, vidim ja da će on mene da zgazi ovdje u trojkama. Bogdan me je dobio sa levom rukom trojke, znaš što? A me on dobio sa Leo. Ništa ljudi, idemo malo da se zagrevam pa ćemo da se bacimo na bazen. Idemo ljudi, za loptu. Igramo na jedan šut, a ono i vratimo. Pa sam mislio da idemo klasika. I jao. Morio sam samo. Nije se zagreo. Ja sam ti rekao poreskiš vodu. E, kupio sam me za stabilista. Primim ja svoje protiv. Nije za tebe. Aj. Za malo. Vidi ga na rep, vidi. Izgleda više voli uz kontakt. Vidi ga. Izgleda više voli uz kontakt. Ajmo, koliko je? 2? 2-0. Vratio se, on je promašen. Bolje kad me priđe. Nemoj sad da se malo... Znate, gotovo, 2-0, si ne. Ja si rekao ja, mnogo brzo radiš. Ne, vazno, svakako stižeš, morao sam sad ja da ti vratim. 2-1. Excuse me. Uuu, za tlako, brate. 2-2. To je najgore kad mi prilaziš. Već sam mislio da padam, gotovo. Da, to je najgore kad mi prilaziš. I, jao. Znaš šta je rekao Kairi Irving? Moraš da imaš 5 trikova rukava kako bi izmorio protiv. Moje imaš 5. Meni je 1 trik dosta. Ajmo. Ajmo. Ajmo Bobiška. Opa! Aha! Znači opet provalio. Uđi! 3. Ajmo. Ne jedino što znam sada da će biti Bobiška do kraja. Najavio mi je to. Ajmo, Bobi. Gle, dobar si. Dobar si, stari. Ima sreće što ne šutiram.
Držim. Koliko je to? 3-2. Sad ću kod imat, brate. Spostavim. A, jebi. Evo, na 6 pauza. Na 6 pauza, koliko? 3-2. Ajde, to je... Evo, za tebe. Pet! 3-2. Ej, 2. Pauza! Pauza za topli obrat. 6-2. Polo vreme. Čim te gleda toliko dugo, nešto ti govori očima. Samo jedan iz pas, ne može! 3. Idemo! Sam 3. Uključuje X faktor. Uključuje X faktor. 7-3, ajde. Sad ću morati nešto da izmislim, ne znam ja šta. 7-5, idemo! X faktor. Sad je 7-5, brat, pa ti vidi. A sad ćeš završiti. Moram da imam sigurno, sad da mi navlači. Dole, ispod koša trojka. Evo, već mi je bacao u stranu loptu. Osam. Ubit ću te, ubit ću te. Razumem se. Ubit ću ga. Sad ću morat, sad sam poluda. Ja sam pet, da. Hvala. Take your fire. Još snimaš. 5-5. Abdul Džabar. Ajde! Abdul Džabar. A možeš te godan se, znači ne reaguj. Vidi ga, što je odustao trojke. Idi na trojke, preče, kakav se tak. Znači, ne snimo. Snimu se. Igo za stade. Snimu kraj sa dve kamere, može. I think I got my swagger back. Bravo, Varda. Bravo. Ali nije, nešta, nešta jedino što vidim, fair play njegov, nije tao da me navuče dole. Na. A? Na. Hoćemo 7-6. A? Odustao je. Ljudi, sve o svemu, to je bio Ratko Varda. I eto ljudi, kao što mogli da vidite, uspeo sam da pobedim jednog profesionalca i to koji je igrao u NBA, ni manje ni više. Tako da, ko zna ko će doći sledeći, vi obavezno ostanite uz Red TV, jer vas očekuje brdo kvalitetnog kontenta. To bi bilo to, ljudi, što se tiče 1-1 sa Trikijem. Vidimo se mi uskoro na Red TV-u, a vi uživajte u nastavku programa.